Danas, Liam i ja 24 sata preživljavamo sa samo... Ovaj izazov se čini gotovo nemoguć u Hrvatskoj, jer kao što znate, sve je skupo. Mi smo 5 eura morali raspodijeliti na doručak, ručak i večeru. A da li smo uspjeli, ostanite do kraja videa i saznajte. Pozdrav gang, dobrodošli u novi YouTube video. Kao što smo rekli, danas živimo sa samo 5 eura, ličo. Znači moramo odraditi doručak, ručak i večeru i preživjeti jednostavno svih 24 sata, cijeli dan. Stani! Znam, doručak sa 5 eura, 2 eura za ručak i 2 eura za večeru. A kako doručak od 5 eura, kako onda? Mi cijeli dan trebamo rasporediti 5 eura. Znači, na primjer, možemo si rasporediti, ne znam, za doručak 1 euro. Za ručak 2 eura, pošto za ručak malo više jede, i za večeru još 2 eura. I ćemo mi kupiti, ne znam, neku igračku tebi za 5 eura i više nemamo što za jest. To bi bilo najbolje. Ma nemoj, bogati. Evo ga, tu je jedna trgovina odmaka i nas. Okej, ali prije nego što krenemo u video, imate koliko? 3 sekunde, ali tako? 1 sekundu. 1 sekundu da bacite like. 1! Sad kad ste bacili like, imate... Imate 3 sekunde da bacite, znači svi sad subscribe kada ja obrojim do 3. 3, 2, 1, 0. Ajmo sad ljudi, svi subscribe. Hoćemo prvo, idemo logično na doručak. Šta ćemo doručkovat? Ne znam. A čekaj, možda pekaru neku? Pa tu ima ona trgovina. Pa ima tu trgovina, ali možda prvo idemo u pekaru, ono doručak, jer u pekar je realno... Neću pekaru, fuj. One masne boke, fuj, neću. Ništa, di onda idemo, u trgovinu? Da. Okej, kak Liam kaže, to je to. Ajmo, realno možemo tu pješko do trgovine, a tu nam je trgovina preko. Tako da... Gledaj što nas je 5 eura. Ličo! Tata! Ličo, čuvaj tih 5 eura koči u glavi, to nam je sve što imamo danas. A pogledaj ovo. Imam ovo. Uko! Kameman je uko 5 eura! Ma vraćaj to! Ajde, ajde! Daj, Ličo, uvati ju. Ti joj drži, drži. Kod kog će biti pare, kod mene ili kod tebe? Kod mene. Ha? Kod mene. Kod tebe, izvoli. Čuvaj, znači... Tata, bježi! Ljudi, gledajte ovo. Molim vas, lijepo. Ličo, ali može? Nemoj, bada ti je to zađeno pa će se paskliznut. Pa da vidim sad nek neko... Pa da sad vidim nek neko napiše u komentar da je Saurus propao. Aj molim vas, ako ima neko muda nek napiše to u komentar. Ajmo Ličo, legendo, idemo dalje. Suuu! Kak ide to? Ko to govori, siju? Suj, kak ide? Ha? Šta ćemo? Mi sad moramo te pare rasporediti, kuš, ne možemo samo tako sad trošiti. Znači moramo se dogovoriti, koliko imamo sad raspolažemo za doručak, s koliko para? Sa 5 eura. Je ono, napona tih 5 eura. Hoćemo onda 1 euro potrošiti za doručak? Da. Okej, ljudi, trošimo za doručak euro, euro i po maksimalno, zato što je ono doručak treba biti najlakše. A gledaj ove neke kaše. Neću to, fuj. A šta bi ti? A svako po euro ili? Ne, pa znači ukupno potrošimo euro i po. Danas preživljamo s 5 eura 24 sata. Jel mogu neku grickalicu? Kako? Pa dobro, koju grickalicu? Pokaži mi šta želiš za doručak. Ovo? Pa Liame čoveče, to 4 eura koštat. A mi imamo 5. Jel ti razumiješ da cijeli dan moramo jesti sa 5 eura? Da. Ajmo, slušaj me, imam ja plan, dođi vamo. Dođi vamo. Neću. Kajma kaj kruha. Fuj, neću. Ajde. Neću, kajma i kikuf. Zašto? Kupimo neki kajmak i kiflu, umat ćemo. Neću, fuj! Gle ovo. Ne, ne, ne gledam! Zašto? A šta bi ti? Hoću nešto drugo. Pa ko je? Pa pati me. Jeste možeš, sam rekao na početku. Evo, recimo ja mogu uzeti ovu, ali ja može uzeti ovaj. Neću. Tu kašiću. Ajmo Ličo onda, ovo nam je realno dobro. Znači ljudi, ovo vam košta 66 centi. A to je preskupo, ne može. Ličo, to samo to euro i po košta. Pa mi imamo euro. Vidi, ove dve kupimo, to nam je
Znači 66 centi jedna puta dva. Fuj, neću to. Euro 20 i nešto. Fuj, zgadim. A gledaj se još bolje. Sa malinama. E, može, ovo ćemo riješiti. Ja ne volim to. Ja to ne volim. Evo, gledaj s čokoladom. To su ti zobene s čokoladom za mišiće. Neće. Jedino ovu da žrtvujemo euro. Može. I ja čokoladu uzmem i to nam je euro 66. I ostane nam je, ajde, može, to je to, ajmo, idemo na blagajnu. Ako ti je skupo, nemoj sebi kupi, pa ću sam ja jest. Mu, to ja umrem od gladi. Znači, ljudi, evo ga, kupujemo to, idemo se platiti, ajmo. Ljudi, kao što vidite, euro 65, ostalo nam još 3 eura i... 3 eura i 35 lipa, ja mislim. Ne lipa, ovih centi. Evo, liču, gle. Znači, ostalo nam je 2, 3, 3 eura... Što mi ližeš prst? 3 eura i 35 centi. A tvoji? Ovo smo platili ovoliko. Idemo sad to doručkovat, tu nam je blizu teretana, tako da idemo sad u teretanu. Napravite ove zoblje moje i to je to. Vidimo se u teretani. Ćao se. Fast easy, 10 vitamina, svega ima, 3 minute mu treba, znači to ide ovako. A, otvori se sam. Ja mogu. Sipamo tu, tako bi valjda trebalo biti. Ali realno ne znam, napišite mi u komentare, ja mislim da sam ja pogodio. A i on, realno, ovo je za neku djecu, ove. Bok, bok. Sad sam pretjerao s vodom. Ali mislim da će biti okej. Bok, bok. Joj, prečerao sam s vodom, ljudi moji, gle, sad sam napravio. Glupost. Ali da dodam mjericu proteina unutra. Ne. Zašto? To je varanje. Ne smijem, a? Ne. Mjerica proteina je 2 eura, ja znam. Joj, liče, svidio mame, ne da mi. Ništa, sad ja moram čekat da se ovo malo stisne. I onda ću, šta ti kažeš? Jel' dobro? Smijem ja probat? Uo, brutalno, ljudi. Mm. Ja sam obožavao ovo i dan danas volim jeste kašice. Ja mislim da svi vi volite, ovo je brutalno. Imam ideju. Mogu čokoladicu pa da ovak posipam po čokoladicu. Ne smiješ, kužiš kad to ti onda već koliko košta čokoladica. Pa će ti tata da 3 eura možeš. Pa ne mogu ti dati kad ni nemamo više. Imamo 3 nešto eura, to moramo rasporediti na cijeli dan. U, što je fino. Mm. Pogledaj kako. Ako ne možeš uhvati, Depoli izni, gledaj, ispašće ti na mikrofon. Jesi fakultet. Oš ti izdrža do ručka s tim? Idem sad provat kako je, pa ću vam reći. Mmm. Liče svoje pojao. Tati, ja sam gladan, ja mogu s tobom jest. Gladi ti svoje pojao? Da. Pogledaj sad. Imam ovak. Ne uspio. Ne može puknit, ne seri. Pa, je ovo moguće? Znači ja imam 90 kila. Ja će napušiti. I još ta sila kad skoči. Bježi, makni se. Evo to ostaje ja bez poluručka. Šta je? Pa probaj. Što radiš? Uj, ne sviđa mi se. E. Čekaj, ti si sad meni pljunio zjelicu. Da. Ja sam ladno ostao bez doručka. Pa imamo ručak i već ovdje. Pa di je ručak? Čekat ćemo za jedno 3 sata ići na ručak. Ništa, ljudi. Eto. Aj sad recite, aj sad mi recite šta da ja radim. Zašto to napravio? Pa eto, imaš još to da pojedeš. Pa neću jest kad se mi pljunio unutra. Pa dobar sam tvoje djece, ti možeš jest kad ti ja pljunem. Tvoje baloče da jedem. Ništa, vidimo se na ručku. 3 hours later. Evo nas, ljudi, vrijeme je ručka. Iskreno, ja sam jedva dočekao jer ubilo me ono, frajer mi je pljunio u doručak i bar sam bio gladan, tako da
Ne znam, evo, Lijame, kud vozimo, reci mi, šta ćemo doručkovat? Pekaru, trgovinu, gdje idemo? Ja bi realno u pekaru. A-a. Nego? Pa doručkovali smo, ti sve kod doručkovali. Ovaj, ručat, gdje ćemo ići ručat? Idemo u trgovinu kupit neko meso, šta? Meso? Pa ne možemo kupit meso za... Možemo recimo neke hrenovke možda, ili tak nešto. Šta, ako ne može odlučit, idemo u pekaru. Pa ćemo za večeru kupit neko meso ili nešto, okej? Okej. Ajmo u pekaru. Sad ćemo stati usput u jednu pekaru što ima. Pekare su dobre jer su jeftine. Znate svi da je u pekarama smeće, izbjegavajte ih. Nemojte jesti u pekarama, ali u našem slučaju pekara je nama zlato zato što je kifla, ne znam, 40-50 centi, 60 i recimo da kupimo dvije kifle, to nam je euro. I onda nam ostaje za večeru, ako smo do sad potrošili euro i po. Možda ćemo si moći priuštiti za večeru nešto bolje, jer ako sad potrošimo euro, potrošili smo tamo euro i nešto, ostaće nam 2,5 euro za večeru. Znači za večeru ćemo se moći najest kak treba. Šta je tebi? E, ima tu jedna pekara. Hoćemo tu na drive ili ćemo ići unutra? Na drive. Na drive, ok. Aj tako. Jel radi drive? Možemo tu naručiti, ili? Možemo. Ajde, neke dvije kifle, najjeftinije. Dobro. Još šta? Ništa. Ličo, ti preuzmi, može? Da. Žena misli da smo siromasi neki. Čekaj, pa ne sve pare, stani. Koliko da uzmem? Pa ne znam koliko će biti. Evo ga, 1 euro. Evo, 1 euro. Evo. Daj gospođi 1 euro, aj. Izvoli. Hvala vam. Hvala tebi, dobar tijep. Hvala. Bog. Hvala. Evo ga ljudi, kupili smo za 1 euro dve kifle, da vidimo kakve su. Evo ga. Realno dobre su kifle. Pa kakve su mi usta. Tata, mogu se nam i kupiti jogurt, ovo su uvo. Skućini, jedva smo za dve kifle imali. Ko zna šta ova žena sad misli tu. Ne znam jeste vidjeli, ono kad sam rekao najjeftinije, ono. Misli da smo neka sirotinja. Da. Evo ručak, youtubera, sa koliko pretplat, koliko imamo pratitelja onih? Vada jedan, evo. To ovo, kudu batuješ ti u brzinu? Koliko pratitelja imamo, šta jedan euro? Vada 100 000. 100 000 smo davno prešli. Onda 1 000 000. Tisuće. Milijon ćemo, ako Bog da, imat. Zanima me vaše mišljenje kad ćemo stići do brojke od 1 000 000 i da li ćemo stići do 1 000 000 pratitelja. Ja mislim, to je Stina se rekla da bi ona, da je njen cilj, da ona misli da ćemo stići do kraja godine, znači 2024. To je meni malo onako, malo, kak bi rekao, preperspektivno, ali ako Bog da, stići ćemo. Hvala suvo. Ovo suvo, ovo trebam baciti, ovo suvo. Tico! Evo ti hrane! Samo. Vidite. E, imam ideju, da probam ova kifu, ovo sjeć, ovdje mi pukne. Ua, ja, i ti, ne otvora. Nije li ode.
Zašto se razbacivaš sa hranom u jame, do večera nema ništa? Ajmo jedi tu kiflu. A ćeš meni, ja sam ljudi pojeo, evo. Nema kifle ništa. Iskreno najao sam se, kifla je dosta velika bila. I za 50 centi... Kad znam da je 50 centi, još mi je finija. A njemu je to dosta za dva dana da jede, a? Ništa ljudi, vidimo se na večeri. Aj čao. Čekaj da si maknemo. Odakle meni blato? Aj ti reci. Ti to snimaš? Jonas, ljudi, idemo si kupit za večeru. Došli smo... Što je ovo? U Lidl, a? Ovo tu neko veliko govno. Šta vam pričam? Idemo kupit za jesen govna, spominje. Idemo ovo očistit. Onoliko koliko nam je ostalo, šta nam je ostalo, to imamo za večeru, ali večera će nam biti najskuplji obrok jer ostalo nam je 2 eura i 35 centi. Kao što vidite, Ličo, možemo sve pare potrošiti, sve što imamo u ovoj trgovini, tako da idemo se fino najest. Doručak mi je bilo, ručak, malo bolji, sad ćemo vidjeti što će biti za večeru. Gledaj nas, Ličo. Ne! Šta ćemo, Ličo? Pamhio! Ka! Pepsi! Probat ćemo nešto da ovdje ovak. Misliš da imamo za slatkiš neki? Ovo ćemo. Nemamo dosta para. To ti je 3,29, a mi imamo 2,30. Žao mi je. Uzmimo si banankice i još nešto... Ja ne volim bananke. Što ćemo onda? Jedino ono... Koje? Ovo tu. To? Da, da. Pa to nemamo dosta para za to. KitKat! Fali nam duplo, nemamo toliko. Klebit! Hoćem da igram na klebit. Što radiš sad? Moj klebit. Ljudi, gledajte šta smo našli. Protein, kuki. 39 centi. 30%, realno ovo se isplati kupiti ovako. A? Ličo, koji ćeš? Jagoda, vanilja ili čokolada? Jagoda. Evo ga, izvolite, jagoda, čekaj da ti ovo. Jagoda, ja ću čokolada, čokolada. Da ti bude ceni zub još. Tek da ovo popolim. 39 centi. Ajoj ljudi, euro 39, a ništa Liče, vraćaj to, vraćaj, ja mislim, ništa, ajmo dalje, ajmo dalje. Ovo je neki pastelin, ne da ti ovo za, kak se zove, cookies. Što je ovo? Za kolaču. Spektakuliš čajno pecivo, gle kolika kesa, od ovog se realno možemo najest. Ličo, hoćemo ovo kupit, kekse? Ne, pojde to skupo. Nije, 2 eura dođe. Ali da, nama treba ništa, idemo neke hrenovke, to naći, dođi Liče. Kako je vrijeme došlo, vi za 2,5 eura ne možete naći obrok. Prije sjećam se kad su bile kune, kad sam bio mali. Znači kad sam bio mali, kifla je bila 20 lipa. Onda kad sam bio malo starije, kifla je bila 50 lipa. A sad je kifla 50 centi, znači to je 3,5 kune. Znači cijene su ono... Tako da sad kad ono ideš nekom ovakvom lovicom, ti tek onda vidiš. Imam tam neke kofne, pa možemo kofnu uzeti. A za večer opet ta sranja. Jebiko. Ajmo ovako, gledajte. Možemo si kupit, gledaj, hrenovke. Ja ne... Vidiš, a znaš 6 centi hrenovke? Ne volim ti ja hrenovke. Sa sirom? Ja ne bih hrenovke. Uzet ćemo ljudi, šta me briga, šta... Gle, ovdje neka, gledajte, u hrenovkama neki crv, gle ovo. Gle ovo. Jel vidiš? Da. Fuj. Ne, fuj, ne. Nećemo ipak, okej. Možemo jedino kofne. Hoću onda paštetu? Neću paštetu, hoću kofne. Ja ću doći da uzmem kofnu. Samo slatko, evo ja ću ti. Kofna je masna, pa ću uzeti ovako. Ajde. Čekaj da vidimo, moramo izračunati koliko... Ajde, pusti. Znači 60 centi na mikrofna, okej.
Možda te ubacim u škrinju. Da ti ja solim ovak jajca malo. Poštipnem pa će svi vidjeti ko ćeš ubaciti u škrinju. Znači 60 cm za krofno, idemo dalje. Gledajte ovo, imate za vježbat. Ide polom. Ajde, a možda ići ovaj uteg? Mogu. Ajde. 4 kile, sam manje. Šta je ovo? Nama ne treba bušica, ja imam svoju bušicu. Da idem pobav ovako. Teta mi se uvuka. On nije naš, nije naš. Ovo. Ovako ljudi, ja sam odlučio da ću kupit nudle, jedna sebi, jedna Liči. Ovo. 65 centi su. O, gle ovo! Pazi, pazi. Tjestenina od gljiva i tjestenina od sira i ovog, kak zove, bacon. Pišite u komentare šta je bacon. Ok, šta kupimo te... Skuvamo to i ovo tvoje za desert, može? I to nam ispada euro 69 i one su 60. To ti je euro 70 i 60, koliko smo rekli, to je 2.30. 2.30 i ostaje nam 5 centi, još ćemo ostaje, hoćemo... Tišina! Hoćemo cheesy bacon ili ćemo maš od gljiva? Možda bolje od gljiva? Ne. Nego? Cheesy bacon. Može, ajmo, to je to. Tamo ti pravim. Kaj što znači bacon? Nemam pojma, napišite vi u komentare šta je bacon. Ja znam, batak. Batak? Eto, Liam zna, ne trebate onda pisat. Večera je kupljena, pogledajte, ostalo nam je... Lepe rade kutnevna! Ostalo nam je dva ovih... 7 centi nam je ostalo. Račun je tu, kao što vidite, platili smo 2.66. I ovaj... Račun smo platili, onaj doručak 1.65, to je koliko? 2, 3, 3.60, 3.70, 3.80, 3.93 i onaj euro 5.93, je li tako? A? 4.93 i ostalo nam je 7 centi, znači odgovara ovome tu. Ti si fakultet. Tako da, nema laži, nema prevare, ljudi, idemo sad... Uplaši me, čovječe. Idemo sad, Liči, ja ovo večerat, pa se vidimo doma kad napravimo. Iskreno zanima me kakva će biti ovi fusili. Sa ovim čizom i ovim bacom. Evo nas na večerici. Tu su ovi. Ode staviti ovo i onda se to... Šta malo, koliko se dugo kuva? Jednu minutu. Gle, 7 do 9 minuta. 7 do 9 minuta. A gle, može u mikrovalni. Ali nema veze, ovako ćemo mi. Idemo to skuhat, pa u šerpu. Vodu smo stavili. Gle, ćemo mogli bi ja ti otvoriti kanal kak kuvamo, a? Moje? Da otvorimo kanal, YouTube kanal kak kuvamo. Što to se meni fuji? To i sad ćemo to promiješat. Ali dobro izgleda, onako ko u restoranu juha. Ali jedva čekaj da bude gotovo. Izgleda ko govno. A sve ko... Evo ga, ljudi moji, i sad ćemo to ostavit nekih, koliko tu piše, šta sam rekao. 49 minuta. 7 do 9 minuta i da vidimo šta ćemo mi dobiti od toga. Skeptičan sam jako. Evo kako izgleda nakon par minuta kuvanja. Ali još to treba, ja mislim. Da probam. Fuj, mislim da ćemo ostati gladni. Ja ne mogu više čekat, gladan sam, evo kako to izgleda. Ličo! Da. Dođi vamo da vidiš kako izgleda ovo. Meni je fenomenalno, nikad bolje ništa nisi probao u životu. Ne vidim
kako je dobro. Da ti čale izgrabi, vidi ovo prelijepo. Fuj, neće. Da ti čale izgrabi. Neće tu ne sviđa. Pogledajte ljudi. Njami. Fuj, neće to ne smisli. Ja se ispovaća to. Dođim, alo. To je ko da se grško ispovaća. Još ti je to unuta. Evo, a ti, a što ti ima manje ili više? Manje. Okej, okay. Evo tebi tu. Ne. To je ono tamo. Ništa li će dobar tek, ti želim da vidimo mi kako ova. Možda je, možda čak i dobro sa kad se ohladilo. Pa nije loše realno, a? Mhm. Dobro? Fino. Onda papaj samo, može? Samo sam malo više vode sipao, pa imao više ovog. Ali, da, može se, dvije osobe se lagano mogu najesti od toga. Vidimo se kad ovo pojedemo. Sad je od naše nebe dana deset. Pa gdje se dina? Je ovo tu ovak se dina? A šta ću mi pola dati? Stvarno? Kako po pola? Aj, ljubav, aj. A meni manje, čekaj, meni malo manje. Mogu se ja sam uzeti? Evo ovako. Evo. Ovo meni, ovo tebi. Šali se, tata. Dobar tek. Ova bomba. Neću ljubav. Vidite kako je on dobar. Ti znaš koga najviše volim? Koga? Mene. Kog još? Tina. Meni dosta. Ja neću više. Ljudi, što je bilo to od ovog videa, vidjeli ste da se 5 eura može preživjeti jedan dan. Samo ono, niko neće sigurno tako malo. Mislim, jedna osoba može s 5 eura preživjeti jedan dan, ovak dvije osobe malo teže. Tako da, nadam se da ste uživali video, da vam se video svidio. A vi bacite se reći spet, a ne bacite se reći spet, vi nećete imat ne betelo, sam ćete imat jedan euro. A moguće to? Ja ću toliko. Gdje, gdje?